abbiamo fatto nocciole. Vieni, ušla voda, oni dobivaju najnije od veze. Sada sam ih sasvila. Zabak. Ovo je zapet, ljude, kakva je situacija u Palanci? Pa sad je malo bolje nego što je unazad jedno sat vremena. Voda je naglo izlila. U roku 15 minuta bilo je sve poplavljeno. Od Đonić su komplet poplavljeni. U mene prošli put malo bilo vode i sad je bilo dopasa voda. Ovo je krševina što se krčila, to je sad voda potiskala, žbunje napravilo. Sada vam kažem, već vidite sami sve kako je situacija. Čini se da je ovo puno gore od prošle propade. Pa gore je nek prošli put. Pa jedno 30% da je gore. Koliko je kuća ugroženo? Pa ugroženo komplet Đolnići dole. Pa ima jedno 30 kuća. Pa voda je ušla u kuće? Pa jeste, ušla je, ustala je u kuće. Kanalizacije ne mogu da primi. Dakle, situacija nije dobra. Pa nije, eto, najavljuju ponovo padanje danas, večeras od 11 sati. Najgora stoka. Ne znam gdje je sa stokom hrana, stočna ode, što ljudi zasijali. Sijena odoše, sledajte. Šta da kaže, ne znam više šta da kaže. Ovo je katastrofa. I tako treći, četvrti put ove godine. Ovo je četvrti put, kako izgleda. Ja, sad je izbila na dvije strane, izbila je ovdje, izbila je gore kod Muratovića, isto je gore, prošle punije toliko izbila, sad ovdje gore isto potoci izljevaju. Što je tu je? Četvrti puta ove godine. Četvrti puta. Mogu vam i ja, nije problem. Mogu rijet, ugrožen, skroz, sve mi otišla bašta, otišla, tađi stanuje. Spavam, na primjer, vam, a ne imam gdje. I onda sve otišlo mi sve nešto, no reku, ne imam kud, plakala sam od buke, oni suju što plačem, a bolesnik sam, srčani, pretisak, imam srčani, imam ovaj pretisak, začas me obori. A moraš, ne imaš, otkle, otlećeš. A ja, ne mereš živjet, bašća mi otišla što sam imala. Sve otišlo, ne ima ništa. I eto, što reku, plače mi se samo. Ili ti imaš otkleništa, šta ćeš? To se sve desilo za 15 minuta. Tu je, za 15 minuta ja sam sjeli da jedemo. Izletili ono sve ode. Sve, što nam rekao, ne imaš. Da smo izišli i ne imaš kud. Sve oduđe, to do vamko, ne imaš kud, maknit. Gdje čurlija imaju, et. Ne znam, nija više šta. Kad to je stavno ponavlja, nije to je noć, pa ću jako u godini, je noć je i gotovo, nema više, ali eto vidno skoro bilo, je tope sad. To mam se malo smjestila, bila tam, je tope ode mi. A ja, ne imam kud, što ono reku, doplačati, ne imaš, otkle. Ona sama radi, vam s dječirliju svoju ima, ne ima men, otkle će, ne mene, ni njima bita, ali men. A ja, i kako, kud? Ne imaš kud. Bašta otišla, moraš sve kupit, komplet. Do sama kad naradim se i sam se u krompiri, eto ostalo, sad ne imaš ništa, eto ništa. Ode sve, pa hajdi, šta ću. Ne imam kud.